Dobro, Milice. Samo polako, samo oslobođeno. I pre svega dostojanstveno. Maki, praštam ti sve. Samo se javi na telefon. Okej? Samo se javi na telefon. Zaboravit ćemo sve loše trenutke iz naše prošlosti. I samo ćemo da se sećamo onih lepih. Javi se, neću ni da te tučem, obećavam. Sve može da se reši mirnim putem. Jel' tako? Samo lagano... On meni prekida slušalicu! Znala sam izdajica je jedna mala ljigava ko zna gde i šta radi. Sašu ću ga, nabuštim ga glavom, punem se. Osobe, saberi se. Volim uva nebitan ja. Bukvalno nebitan. Znači, pravit ćemo od blata, plakat će. Samo polako. Samo strpljivo. Lagano, boli uvo.